Dobar dan i dobrodošli. Vi gledate podcast Novosti, nije samo naslov, u kojem razgovaramo o najvažnijim i najaktuelnijim temama i događajima. Moj današnji gost je ekonomista Nemanja Antić i analizirat ćemo pobjedu Donalda Trumpa na američkim izborima i koliki će uticaj imati na svetsku ekonomiju. Gospodine Antiću, dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu Bojana, vama lično i vaše kući Novosti. Pitali ste me za Trumpa, on je jedan vrlo specifičan američki predsjednik, nije on samo 47. On je jedini koji je posle poraza sačekao pa opet pobedio. Najstariji je predsjednik i čini mi se da je jedini koji je osuđen za neka dela na sudu. Praktično srušio je presedan američki u jednoj izbornoj trci po tri osnova. Što se tiče njegove ekonomske politike, ona će se sigurno razlikovati od demokratske. Vi znate da je Trump i biznismen i preduzetnik i milijarder, što je manje bitno, bitno je da on predstavlja republikansku partiju, a kogod da je bio republikanac, on prosto drugačije gleda na državu. A ja bih prvo rekao na unutrašnjem tom nekom planu, Amerikanci će sigurno imati poreske olakšice i to ne samo za bogate, ultrabogate, nego i za obične tamo, kako oni kažu, frizere, prodavce, taksiste. Uslužnu delatnost. Tako je, uslužnu delatnost i kompletan set onih delatnosti koje migranti obavljaju. Znači, smanjit će poreze i deo tog novca koji će da država da se odrekne, on smatra da će privatnici da zaposle nove radne ljude, nove biznise, nove projekte, nove proizvode. Znači, republikanci smatraju da je država loš gazda, da država loše upravlja novcom i da joj treba ostaviti samo nužne pare. S tim u vezi, oni smatraju da je svaki dolar koji se ostavi privredi bolje iskorišćen nego da ga je uzela država. Tako oni smatraju, republikanci, svoju politiku. A tu rupu u budžetu, pošto se sada država će se, da kažemo, odreći dela finansiranja od poreza, nadoknadit će opet od carina na kinesku robu, na evropsku robu. Možemo da vidimo sada čitave pakete predloga da li će da ide linearno 10% na evropsku robu, da li će kineska bude 50, 60 ili 150. Videli smo da je upravo prstom u solarne panele, u čipove kineske, u robu široke potrošnje. Treba reći da Amerika ima ogroman trgovinski deficit sa Narodnom republikom Kinom i taj trgovinski deficit oni u praksi finansiraju štampanjem dolara i tih obveznica T-bills, T-bonds i T-nonc u američkoj kasi, u trežeri, u federalnim rezervama, tako da kreditni rejting Sjedinjenih država se na neki način snižava, s obzirom da sve veća količina dolara se i štampa i cirkuliši u Americi i van Amerike. Znači, Trump je prepoznao priliku da smanjivanjem tog trgovinskog deficita može da ojača dolar i može na neki način da kazni Kinu. Njegovom pobedom dolar je već ojačao u odnosu na druge svetske valute. Dolar je malo ojačao, ali to je sad to je predsjedničko jačanje dolara. Kao što je Dow Jones skočio 3%, Nasdaq 2%, S&P 500 ne znam, 2%, Tesla je skočila, 6, 7, 8%. To su ti impulsivna skakanja. Jačanje dolara generalno, najviše na jačanje dolara utiče rast kamatnih stopa u Americi. Kad su kamatne stopa u Americi 5, 6, 7, 8%, investitori i ulagači širom sveta prodaju gde šta imaju i depozite i akcije, imovinu, idu da oroče dolare u bankama u Americi jer su masne kamatne stope na dolare. Amerika ima AAA kreditni rating i u Americi možete praktično da uložite neograničenu količinu dolara. Zapravo, rast tih kamatnih stopa primamljuje ljude da ulaze u dolar jer im je zarada na dolarske depozite jača. To najviše jača dolar. Međutim, rast kamatnih stopa ne pogoduje drugim delovima privrede. Delovima privrede koji uzimaju kredite od banaka pa prodaju robu pa za kamatu ugrađuju cene u svoje proizvode, u svoje usluge. Ne pogoduje građanstvu, vama, meni, potrošačkim kreditima ne pogoduje. Znači, kamatna stopa u Americi, kao i snaga dolara, nisu vrednost samo po sebi. Tamo u nijednom zakonu ne piše najbolja kamatna stopa je 2%. Ili mi želimo kurs dolara prema evru, na primjer, 1 prema 1,2. Ne. Znači, to su njima sredstva da leče i da razvijaju privredu, poljoprivredu, industriju, deficit, spoljni dug, produktivnost rada, migracije, spoljnu zaštitu. Znači, pokušavam stalno da objasnim ljudima da ni dolar, ni kamatne stope u Americi nisu same sebi cilj, niti su meta, već su sredstvo da se postigne nešto drugo. Naprimjer, kad su imali jaku inflaciju, post-covid, post-ratovski ovaj deo pokidani lanci snabdevanja, nužno je bilo da se kamatne stope povećaju, da se količina novca steriliše, da se obuzda ta inflacija i rast kamatnih stopa guši inflaciju, tako i u praksi i u udžbenicima ekonomije. Međutim, jako visoke, jako dugo kamatne stope i dugo jak dolar, on šteti američkim izvoznicima.
objasnili smo kako rast kamata šteti. Rast kamata je dobar kad vi uložite dolare, ali neko ko uzima kredit, njemu to ne odgovara. Svatate? Isto tako i jak dolar. On je dobar ako ćete da štedite u dolaru. Ali ako ste dolarski izvoznik, vama jak, uvek imate onu borbu jak dolar, slab dolar, da li ste uvoznik ili izvoznik. Pa se kaže da slabiji dolar pogoduje izvoznicima. Znači, kad je jak dolar, američka privreda ne može da izvozi. A Trump, na primjer, baš sad u svom mandatu želi da poveća proizvodnju industrije, automobila, baterija, panela, čega god, u Americi, made in USA, i da je prodaje Latinskoj Americi, Evropi. I poveća carine, tako je. Jeste. I u nastavku tome njemu bi zbog toga značio slabiji dolar. Jer prosto izvoznici tada više zarađuju. Tako da nije moguće imati jednu i drugu politiku u isto vreme. A neki analitičari smatraju da će do kraja godine već doći do pariteta, odnosno da će se evro i dolar izjednačiti. Je li to moguće? Ja se sećam da su oni u početku i bili, u jednom trenutku je čak dolar bio jači od evra. Znači, za jedan evro bilo je 0,99 ili 0,98 dolara. Ja se sećam tog vremena. Paritet, kad je to bilo? Kurs, pa bilo je pre, slagaću vas, kad je uveden evro 2000 i neke godine, početkom 2000, možete videti na grafikonu. Ali takođe, sećam se da je, čini mi se, 7, 8 ili 9 godina, da je za 1 evro bilo 1,60 i nešto dolara. Znači, 60% je dolar klizno u nekom trenutku kad evro nije. Naravno, Amerikanci su tada peglali svoje spoljno-bilansne probleme i ispeglali su se, Evropa to nije uspela da isprati. Da li će biti 1:1, to nije meta ni Evropskoj centralnoj banci, ni federalnim rezervama. A može se desiti da se preseku u nekom trenutku, ali ne kao posledica cilja da budu jednaki, već kao posledica sličnih monetarnih politika koje su dovele do toga da su se presekli, na primjer. To može da se desi ako Amerika bude gađala jak dolar još godinu, dve. Na primjer, ekonomska politika u Americi pod Trumpom bi mogla da bude: želim još da ojača dolar, želim još uvek da porastu kamatne stope, inflacija je jaka, to će definitivno jačati dolar. Kako jača dolar, on se približava je euro. E sad ulazimo u Evropsku uniju, Evropsku centralnu banku, ono tamo što je radio i Mario Draghi i sada ova Francuskinja koja vodi Evropsku centralnu banku. Ona može da kaže: dobro, ali mi u Evropi najveće privrede su Francuska i Nemačka. Francuska izvozi poljoprivredu, Nemačka industrije. Da bi se to desilo, evro mora da oslabi da bismo podržali taj izvoz. Znači, ako ECB u Evropi, Evropski parlament, uopšte ovi što kontrolišu valutu, donesu odluku da podrže evropski izvoz, pre svega nemački, osim stimulativnih mera i subvencija i kroz slabljenje valute evra, može se desiti da evro nastavi da slabi u situaciji kada dolar nastavi da jače, da se preseku u jednom trenutku. Ali dugoročno kladiti se na taj odnos nije moguće zato što su privrede, živi organizmi, produktivnost rada se stalno menja, broj ljudi stalno ide iz jednog tržišta u drugi. Amerika ima stabilan i prirodni priraštaj, stabilan i prirast, ima rastući BDP per capita koji je realni. Evropa ima dosta tih fundamentalnih problema u svojim sistemima, više jezika, više valuta, nemaju istu poresku politiku, čak ni moneta im više nije ista, znamo da neke države ne koriste tamo. Britanija ih je napustila, tako da Evropa mnogo teško će moći da prati Ameriku u tom smislu. Kako nas onda inflacija čeka u eurozoni? Inflacija u eurozoni dominantno zavisi od, to smo videli sa uvođenjem sankcija Rusiji, od energenata. Znači, to je nešto što je išamaralo Evropsku uniju. Pre toga inflacija velika je bila za vreme COVID-a, to je bila takozvana veštačka inflacija. Imate sada u knjigama ekonomije kakva može biti inflacija kad, naprijed, kad nema količine robe, pa raste i tako dalje. Ali ova je bila konkretno zbog štampanja novca. Kad je bio COVID, svi su se plašili, bili su zatvoreni po kućama i potrošnja je pala. Svi koji su imali 5, 10, 20 hiljada evra kući, niko ništa nije trošio, jer su se ljudi plašili kad ću da zaradim te pare ako ih sad potrošim. Čim je stala potrošnja, stala je privreda, a država to ne može da toleriše, onda je upumpala ogromnu količinu novca kroz subvencije za privredu, u stvari grantove i subvencije, dodela, ne znam, 100 ili 1000 evra po građaninu za svaku firmu, toliko, da bi ljudi trošili te pare. I onda 6 meseci kasnije to se vrati i ispostavi se da imaš mnogo veću količinu novca naštampanih evra ili oslobođenih od strane prodaje valute, što valuta drugih, što obveznica, hartija od vrednosti koje se uzimaju, a pušta se novac u tržište, a ista količina roba. Vi inflaciju praktično imate kad na tržištu imate dve šolje i telefon, a količina novca raste.
Svatate? Znači, inflacije nema jedino ako roba prati količinu novca, a uvek je ima kad je novca više nego roba. E sada, pošto je mnogo lakše štampati novac nego praviti zgrade, kola, žito, ljude, vi za trudnoću imate 9 meseci, vi da napravite, ne znam, od semenke do drvo da isečete, to neki eukaliptus, pa mu treba 7 godina. A pare možete u vrednosti od milion dolara za sekundu ili evra da ištampate. Zato ta inflacija vrlo brzo ulazi u krvotok i u Evropu je ušla, i posle toga idu 2-3 godine obično suzdržavanja te inflacije, najčešće kroz rast kamatnih stopa, kada jača valuta, bilo euro, bilo dolar, sad ste pitali za euro, i sad smo mi negdje u tom ciklusu da su kamate u Srbiji 6,5%, u Americi čini mi se 4,5%, u Evropi, eto, nek su isto 4,5%, i na svaka 3 meseca odbori guvernera i u Evropi i kod nas i u SAD-u većaju da li će za četvrtinu, to je 0,25 tih baznih poena, četvrtinu procenta, povećati, smanjiti kamatne stope ili će ih zadržati. A oni stalno prate te cene inflacija, to je cena bazne inflacije, znači hrana, stanovanje, ona osnovna potrošačka korpa, pa se kaže ako inflacija i dalje visoka, kamatne stope moraju da budu više, jer je, smatra se da je inflacija nešto najgore što može da se desi bilo kojoj državi. Velika inflacija zapravo, to je, svaka velika je preko 2-3% godišnje u dužem nekom periodu. Ona je ekstremno loša zato što privreda ne može na predvidiv način da formira cene, zato što kupci na predvidiv način ne mogu da percipiraju šta je povoljno, zato što se zaposleni plaše koliko im vredi njihovih 100.000 dinara. Oni ne kupuju istu cenu, istu korpu roba. Zato je ta inflacija toliko loša. Ako je velika, a ako je nulta, je isto loša. Ako je negativna, onda još gore. Imamo tržišta deflacije, Japan i nekad se jave, kad se cene smanjuju, to je obično veća katastrofa nego kad je velika inflacija. Kako vi komentarišete istorijsku cenu zlata i srebra u ovom trenutku? Pa evo ovako, zlato je jako interesantno. Ono postoji hiljadama godina, 6000 godina, ono pobeđivalo sve ove papirne valute, ljudi su na isti način prepoznali vrednost tog zlata i ono se stvarno održalo kao mera vrednosti vrlo često između država i kao nešto što je, ima i korisnost. Znači, na cenu zlata danas utiče, koristi se u pićima, u kolačima, u hrani, koristi se u nakitu, pazite. U siromašnim zemljama Latinske Amerike, arapskog sveta, oni sve što imaju stave na sebe. U ovim sređenim državama to je u polugama, u sefovima, petograncima, stograncima, ono gold bullionima. I najveći rast tražnje za zlatom praktično nam dolazi, ima deo tražnje od industrije. Ne znam, fenovi, automobili, kalašnikovi, veš mašine, ono, ima tih delova koji su zlatni, a najveći deo tražnje za zlatom koji podgreva i cenu zlata upravo su depoziti i devizne rezerve i država i centralnih banaka. Imamo zadnjih par godina Turska, Kina, Indija, Rusija, Indija kupuju stotine tona zlata godišnje, a cena zlata raste zato što je potražnja mnogo veća od ekstrakcije zlata. I opet se vraćamo na isto, znači mnogo je lakše i obezbediti i zaraditi 2, 3, 4 miliona dolara ili milijardi dolara, nego proizvesti iz nekog rudnika tu količinu zlata preraditi. Postoje zemlje koje su bogate zlatom, Kanada, Australija, Afrika, planine u Latinskoj Americi. Znači cena zlata na spot tržištu danas, jedna unca je, čini mi se, oko 2800 dolara za uncu, unca je 31 gram zlata, to je trojanska unca zlata. Trojanska unca, to nije ova Troja iz Turske, to je grad Troja iz Francuske, Trojunc, zato što je taj grad obilo ovo luksuzom za vreme careva i bio je baš onako prefinjen, pa otuda se trojanska unca koristi kao meru zlata. Znači šaka muška pesnica zlata košta sada oko 90.000 dolara kad se to pretvori. I može da se kupi na berzama, može da se kupi u menjačnicama, možete da ga kupujete preko rudnika zlata, fondova, indeksa zlata, sad sve zavisi. Da li zlato dobro ulaganje, obično se ljudi interesuju, pitaju, i ja moram da kažem, iako cena zlata prosečno godišnje stalno raste, treba reći da ulaganje u zlato ni u ludilu ne treba da se poredi sa neulaganjem u zlato, već ulaganje u zlato se poredi sa drugim opcijama ulaganja, depozite, polise, osiguranje, akcije, pa da vidimo šta se više isplati. Jel shvatate? Da, shvatamo. Mi sećam se iz našeg prethodnog razgovora gde ste isto to rekli. Je, i dalje važi, da. Yes. Takođe, nije isto pitanje, sad vi kažete, Nemanja, imam 3000 evra, šta misliš, je li dobro da kupim zlato? Vidite, Bojana, ako imaš stan,
lokal, zemlju, akcije, obveznice, startup, venture, MBA, onda uloži par hiljada i u zlato. A da sad prve pare koje imaš uložiš u zlato, mislim da je loša ideja. Znači, zlato se više koristi da balansira tvoj portfolio. Da balansira zato što ti cena zlata može da oscilira i kad dođe stani pani, kad budeš morala da ga prodaš, vrlo često ćeš ga prodavati uz masan dumping. Zato što ne postoji kvalitetno razvijeno fizičko tržište, sekundarno tržište fizičkog zlata, to je ono od ruke do ruke, a ove druge valute to uglavnom su sređenije, pa je lakše doći do keša, do gotovine. A zlato se ne jede, ono nema intrinzičku vrednost, ono nema vrednost hrane, nema korisnosti, nema ni kamata na zlato, ne odbacuje dividendu. Ali se nosi. Da, nosi, da. Ali kad je kriza, onda to nema vrednost što se nosi, znate. Dobro da ne banalizujemo ovu ozbiljnu situaciju i ovaj razgovor. Kakva je situacija na berzama, obzirom, ako poredimo, dakle, jučerašnju pobjedu predsjednika Trumpa? Šta se tu dešava? Zadnjih par meseci, još i pre Trumpa, berze su došle na svoj maksimum. Znači, zadnjih godinu, dve godine i Dow Jones i S&P i Nasdaq beleže rast 20-30% kako koje godine. Konkretno, dan posle Trumpove pobede berze su rasle 3-2%, što je sjajno, ali ne možemo reći da je Trump zaslužan zato što je indeks na maksimum. Indeks je rastao zadnjih godinu, dve, malo po malo i najviše tome se duguju ti stimulativni paketi u Sjedinjenim državama u Evropskoj uniji gde su ogromne količine novca upumpane u građane i u privredu, više nego što im je nužno trebalo za život i za ulaganje. Onda višak tog novca su ulagao na berzi i na finansijska tržišta. To je s jedne strane podgrijalo berze. S druge strane, imali ste ovaj kontinuirani sada pad kamatnih stopa koji podgreva berze, ljudi uzimaju kredite na male kamate, pa ulažu u berze, privreda se lakše zadužuje, pa imaju veću prodaju, veći su marketinški budžeti, s tim u vezi pokazatelji su im bolji i onda neki analitičari kažu aha, ova kompanija je bolja. Treća stvar, imamo ovu situaciju sa tehnologijom i veštačkom inteligencijom gde je ogroman broj tehnoloških kompanija, na primer ne samo Tesla i Google i Amazon i Facebook i Nvidia i Microsoft, praktično primenjuju te mašine veštačke inteligencije koji su ubrzali naplatu potraživanja, nove proizvode, era čipova nam dolazi, imamo sada čipove 2, 3, 4, 5, 5 nanometara, to je nekoliko miliona puta manje od veličine mrava, znači to je stravično. Tako da su te kompanije ekstremno rasle i podegle su ovaj berze. Takođe, industrializacija, ova četvrta ili peta tehnološka revolucija gde vi praktično imate te smart i uređaje i telefone i svuda i automobile, sve je to ubrzalo taj novi sektor kompanija, one su glavne u indeksima. Najveći deo i S&P-a i Dow Jonesa su upravo te kompanije koje plivaju na tom talasu. Takođe, Amerika je nastavila da povećava populaciju, nastavila je da povećava produktivnost rada, što znači ogroman potrošačka moć tih građana je tamo ogromna i kompanije koje su u indeksu stvarno beleže stvarne profite, naplatu, znači nisu nikakve balon kompanije. I Walmart, i Coca-Cola, i Starbucks, i Pepsi, i Microsoft, znači stvarno imaju neke klijente koji kupuju robe i usluge koje oni stvarno plaćaju i stvarno koriste. Znači nisu nikakav balon, stvarno se desilo. Pošto je više para i više ljudi u Americi. Amerika svake godine, mislim, nekoliko miliona stanovnika dobije. To nije malo, znate. I sve to tera te berze na gore. Moram sad da vas pitam naravno. I za tržište kriptovaluta. Da. Bitcoin je takođe dostigao istorijski maksimum i cenu od 75.000 dolara. Donald Trump i Republikanska partija su letos prihvatili i podržali kripto. Jest. Nije samo Bitcoin porastao, tu su još i Solana i Dogecoin, je li tako? Pa jeste, generalno kripto tržište u direktnoj korelaciji sa manje više Nasdaqom i sa over-the-counter marketima, sa tim small cap varijantama. Znači, kad god je količina novca velika, kad god su kamatne stope niske, kad god imamo ta kvantitativna olakšavanja, kriptovalute rastu gore kao ceo sektor, zato što je više para i više ulagača. Trump je konkretno podržao tu digitalnu imovinu zato što Amerika ima superiorne prednosti u odnosu na druge države u tome. Pre svega, zakonski je to legalno, drugo, BlackRock, Blackstone, Vanguard, State Street, oni su vlasnici i Marathon Holdinga i Riota, to su kompanije koje rudare te, da kažemo, raznorazne valute, a za rudarenje tih valuta se koristi enormna količina energije. Međutim, sad, zašto je u prednosti Amerika? Imate države Južna Kalifornija, Texas, Miami, Arizona, New Mexico. Tu su čitave prerije električne energije koja se sakuplja na solarne panele.
I Amerika, odnosno ti privatni rudari, te kompanije koje Amerika gura, vrlo često imaju praktično besplatno pristup toj energiji, jer nekada na tim baznim stanicama stanicama za kolektovanje energije, lokalna država, na primjer Arizona, otkupljuje svu struju, ali koliko joj treba. Vrlo često se desi da paneli sakupe mnogo više struje nego što joj treba i taj višak struje, on ne može da se lageruje, nego? Može da se uzemlji, da ide u zemlju, to znači kao kad si ga pocepao, ili da se nekome da da ga uzme. Upravo ti rudari, te kompanije dole kojih ima desetine, stotine, hiljade, ko zna koliko ih ima, skoro besplatno uzimaju tu električnu energiju i koriste je za legalno, potpuno legalno, zakonito rudarenje i posle te kompanije imaju izlaze na berzu, američko tržište kapitala raste, zapošljavaju ljude. Zato republikanci to podržavaju iz tog razloga pre svega, a s druge strane, Amerika je i preduzetnička zemlja i zemlja start-upova i ona prosto na nivou svoje strategije ne želi da prepusti nekoj drugoj zemlji da to razvije, pa šta god, ako bude bilo loše nešto sa tim, oni će reći u redu, nije nam uspelo, ali ako bude dobro, a neka Nigerija ili Rusija razvije, šta ćemo onda? Znate, prosto njihov stav prema novotarijama je takav da oni moraju da budu lideri u tome, jer to onda generiše i ljudi iz drugih zemalja koji žele da dolaze, da pokreću, da kažem, neke nove i metode plaćanja i čuvanja imovine, prosto to je u Americi legalno, definisano je kako se plaća porez na kapitalnu dobit, na imovinu, definisano je i kao bračna imovina, vi sad imate i tamo istražitelji koji istražuju, znate, dvoje su u braku, imaju te neke kripto, razvedu su i traže, potražuju polovinu i tako dalje. Znači oni to sistematično gledaju, s druge strane obično tu rade i mladi programeri, neki ljudi, pa onda oni ih privlače i žele ih dugoročno za nešto drugo. Eto, to je ta u stvari spona. Pa ne, ali one su na maksimumu ne zato zbog hvala Trumpu, nego generalno kao posljedica jedne te velike slike kvantitativnog olakšivanja, puta Amerika strateški to gleda, ima te prednosti u struji koje druge nemaju. Svi drugi moraju da plate struju ili da je kradu, što je češći slučaj, ali to je sad za kriminal, ali ako je plaćaju ogromnom broju zemalja, vi ne možete to čestito da rudarite, jer plaćajući struju, to je neisplativo. E, vamo je isplativo jer je struja džaba i često i besplatna zbog toga. SWIFT planira pokretanje nove platforme za digitalne valute, digitalni evro, dakle virtualni pandan kovanicama i novčanicama evra, postaje realnost. Pa, vidite, SWIFT pokušava verovatno da se odbrani. SWIFT je međunarodni svetski bankarski promet novca. Ja tebi, ti meni, ona valuta i uglavnom se sve te transakcije u SWIFT-u prelamaju preko dolara i evra. E sad imamo situaciju u BRICS-u, jedan potpuno, kako da kažem, kometa se desila, gde BRICS praktično nije samo zajednica prijatelja, već hoće da imaju svoju banku i payment metod. U BRICS-u će se uključiti i kineski CIPS i ruski payment system, CIPS i ruski RTSM. U Evropi imamo SEPA, taj transfer, a ovaj svetski je SWIFT, koji je pod kontrolom Amerike. Problem SWIFT-a je praktično što vi ako se ne dopadnete nekoj državi koja kontroliše monetarne tokove, idete pod sankcije, onda ne možete da vršite plaćanje. Funkcioniš. Tako je. E sad, ako BRICS razvije svoj metod, onda sankcije će biti bar finansijski impotentne. Nećeš, na primjer, ako si osoba pod sankcijama, moći da uđeš u Nemačku, ali ćeš moći da platiš iz Rusije u Kinu, u Indiju. To je sad prednost tog modela. Vrlo verovatno će taj digitalni euro, kako ste ga krstili, biti još jedan teaser, još jedan mamac za sve nas koji koristimo i SWIFT i prosto i mi smo ovdje u Evropi i težimo Evropskoj uniji, da nas zadrže. Dakle, možda će taj digitalni euro imati niže troškove obrade. Evo, ja sad, na primjer, kad plaćam odavde u Francusku neku fakturu, meni treba 2-3 radna dana da stigne mojih 1000 dolara ili 10.000 dolara ili evra, plus provizija nije ni mala, 50-100 evra uzmu s jedne i s druge strane. E, taj digitalni euro, on bi trebao da reši vreme transporta novca, trebalo bi da bude klik-klik kao kad ja vama sa lokalne banke mobitela prebacim na vaš mobitel i trebalo bi da bude ono one penny, jako jeftino. Da razumete? Tako da vidjet ćemo. S druge strane, ni banke koje kontrolišu valute, kao što je švajcarska banka, švajcarska valuta, ECB, euro, američka, Fed kontroliše dolar. Znači, te centralne banke se opiru tome, jer oni na toj senjoraži zarađuju na štampanju toga i na distribuciji te valute. Znate, ako sve bude digitalno, ovi prodavci papira će da plaču u najmanju ruku.
koliko, šta će značiti? Znači, jedan digitalni evro će biti jedan papirni evro. Jel to znači? Nisu pričali o vezivanju, ali najlogičnije bi bilo da ne zbunjujemo ljude kao u Hrvatskoj kad su s kune prešli na evro, pa godina je pisala binarna cena i dan danas ne možeš da se snađeš. Vrlo verovatno i bilo bi logično da jedan fizički, da 10 fizičkih evra košta 10 digitalnih evra. To je meni zdrava logika da ljudi mogu lakše da se preknjiže. Takođe, za digitalni evro nije potrebna samo odluka, potrebna je i infrastruktura, a to je da to može da se kontroliše, da se nadzire, da se pošteno oporezuje, da se vidi ko ulaže, ko sme, ko ima pristup, koja je brzina transfera, kako se hakovanje rešava, ko može to da doštampa. Da li će tu prevlast imati Evropska centralna banka ili... Jeste, ili političke, ili država, ako su države, koje države, pa ako su države, da li po ono što je po snagama ekonomije, vi znate da je Nemačka i Francuska drže preko 50% BDP-a, e po ove manje to baš neće, one će hteti da to bude kao neka palata federacija, da se svi isto pitaju jer su svi jednaki. Svatate, kao što u Evropskoj uniji su svi jezici ravnopravni, nema neki se više koristi, ali nijedan nema veće pravo da bude korišćen. Tako da ima tu dosta tih otvorenih pitanja, ali pre svega ja mislim da same centralne banke i države koje stoji za tih centralnih banaka ne žele da ispuste dizgine, znate, kao što Amerika ne želi da ispusti dolar, jer ga ona štampa, kontroliše i ona snima svaku onu novčanicu i sad ti to njoj da daš neko drugi da kontroliše, pa nije luda. Volio bih sada da se vratimo na ovo naše područje i vi držite i predavanja i jeste. Takođe ste i poslodavac. Jeste. Šta biste savjetovali nekome ko nema ideju, želi da pokrene sopstveni biznis? Pa to je nemoguće. Znači, on ne može da pokreneš, moraš prvo da se rodiš da bi nešto, da kažem, postigo. A obično ljudi... Kako pronaći inspiraciju za poslovnu ideju? Obično ljudi koji žele da pokrenu biznis, logično je da on ima mnogo ideja, a ne zna koju da pokrene. Ili mu je logično da mu se bar 5 sviđa da su u redu, ili ne zna da nađe pare. O, baš nema ideju, taj je van svakog skupa. Ali ja verujem da svako treba da proba u svom biznisu, u svom malom preduzetničkom. Isto treba da zna da sve velike i banke, i biznisi i firme su bile male. Znači, ne možeš ti da pokreneš veliki biznis. Svaki biznis je mali, pa se on skalira i raste. E, sada je tu ključno pitanje, kaže, a koju, kao šta da pokrenem? Vidite ovako, ja sad kažem, moraš da budeš pametan, ali svako je za sebe pametan. Ja sam pametan, na primjer, za berze i za e-commerce. Na primjer, vi ste, na primjer, za umetnost i za medije. Znači, biznis koji biste vi vodili u umetnosti i u medijima može da uspe jer ste vi za to pametni, talentovani, imate skills i to volite. Meni ne bi uspeo, vaša ideja meni ne bi uspela. Znači, pojedinac prvo mora da identifikuje koje su njegove genetsko-kapacitetske, voljne, ljubavne prednosti u relativnom smislu odnosu na druge ljude. A vidjet ćete, imate introvertne i ekstrovertne ljude. Imate što su priče, imate ljude što se više smo, imate namćore, imate ljudi koji mogu mnogo da radi, imate ljude koji su lenji pa samo razmišljaju. Ima ljudi koji vole da se druže, minguju s ljudima. Znači, moraš da vidiš prvo u čemu si ti dobar i onda okviru toga da pokreneš neki biznis. Ja shvatate, znači to je te nula koju bi svako morao da uradi. Dobro. Te dvaje, kad kada to odradi? Kad to odradi, na primjer, u vašem slučaju, medijski prostor, pokretanje podcasta, kanala, šta bilo, e, onda gledajte kako da se skalirate, kako da se ukrupnite. Ako nemate pare, to je potpuno nebitno, para je više nego vas, znači samo je pitanje zašto ti nemaš pare, evo neko ima. Da vidimo da privučete taj novac, da li je to bankarski kredit, da li je to ulagač, privatni partner, sponzorstvo, grant, imate... I u Srbiji, i u svetu, gomilu i fondova, i tih katapultova, i Ventu platforma, i prirodnih komora, i MTS fond, isto domaći državni, ulaže, podržava nove preduzetnike i start-upa. Znači, para ima svuda, samo vidite, morate da se muvate s parama, morate da im predstavite sebe, da im predstavite plan, da im predstavite ideju. Znači, ne rekli smo da je Bojana za medije, para ima više nego vas, znači, ako nemate pare, niste se trudili, to nema šta drugo. I treća stvar, kad imate Bojanu, ideju i pare, onda je treća faza, skaliranje biznisa. Znači, ako ste vi odlični u naraciji 1:1, ajde da idemo na medije. Zauzeli ste Srbiju, idemo dalje, Jugoslavija, aha, znači to pije, ajmo, franšizu pravite za Evropu, prevodite vaše emisije na strani jezik, idete na sve mreže, idete na platforme, zapošljavate ljude, naplaćujete royalty, radite obuku ljudi da budu to isto u Kini i tako dalje, onda usput prodajete svoje neke proizvode, pretplate, znači, prilično jednostavno, kako bi vam rekao, ali neće samo. I ne možeš preko veze jer ti moraš da ustaneš, ti moraš da pričaš s gostom, ti moraš da odeš u banku, razumete? Kako procenjujemo konkurenciju? Pa, zavisi u kojoj branši. Generalno, ne može niko da postoji, a da za sobom ne ostavlja trag.
Znači, evo, kod mene u e-komercu mogu da vidim kolike posete imaju na sajtu, mogu da im promete u bilansima, mogu da vidim kolike su im marže na robi očekivane, koliki im je marketinški budžet, mogu da im kakve su im ključne reči. To bukvalno sve na računaru možete da sagledate. Znači, konkurencija koja već postoji i eventualno ako preti dolazak neke konkurencije, konkretno u mom slučaju u e-komercu, to bi moglo da bude AliExpress, Alibaba, JD, Lazada, Rakuten. Neko bi mogao da dođe ovde da otvori firmu, pa kao da, znači, unapred da vršimo. Takođe, stalno biti u doslugu sa svojim kupcima, koliko su vezani za vas, da li su vezani zbog cene, zbog bojane, zbog izgleda, zbog dostupnosti, zbog natpisa na ćirilici, treba to sve upitati. Takođe, ocena konkurencije mora da bude i unazad i unapred. Unazad je ova gde je sada konkurencija, a unapred je šta ta konkurencija planira da uradi. To je možda čak i teži deo. U principu, danas nije teško i analizirati i dobiti neke podatke o svojoj konkurenciji u kojoj god branši da radite. Evo, vi iz Novosti sigurno očekivano znate šta rade ovi u Blicu, u Kuriru, u Politici, ne znam sad ko je vama tu konkurencija i ne znam ni šta je vama tržište, da li čitanost, gledanost, pregledi, nije ni bitno, ali sigurno niko ne može da postoji, a da ne ostavlja taj trag digitalni, finansijski, pojavni, pretražni, ključne reči, to je sad sve na Googlu, na Googlu ili na Azuru, nekom drugom pretraživaču, Hotmailu, Yahoo, nije bitno. Znači, nemoguće je postojati i raditi da se o tome ne zna. Čak i suprotno, obično svi kad nešto urade, plate reklamu da se za to što više brže dalje čuje. Znači, niko ne skriva svoje uspehe, već se klade double debt, da privuku nove uspehe. Ja kad god uzem kredit, na primjer od banke i vratim ga, ja sam uzeo, vratio kredit, evo pogledajte, znači tražim bolju, koristim to kao odskočnu dasku. Nelogično je da ste vi uspešni, a da želite to da sakrijete. Tako je. Ako ste pošteno to radili. Koji su najčešći izazovi sa kojima se suočavaju preduzetnici? Ajde sad da ne pričamo o preduzetnicima koji su kao, hoće da pokrenu, već ovi što već jesu preduzetnici. Tako je. Meni lično i ovo što ja znam ljude, najveći izazov je padajuće tržište. Znači, nama se populacija, od kad ja pratim zadnjih 20 godina, stalno smanjuje. Šta to znači? Pa manje kupaca, prosto. Druga stvar, ovi koji ostaju ljudi, to su i mladi i stari. Što znači, to su ljudi, znate kako baba i dede kupuju čizme kad se pocepaju za to, a čizme traju po 10 godina. A ova populacija, i muška i ženska koja bi to trošila, arčila, bančila, ona ide to u Nemačku, u Austriju, pa to tamo radi i pravi promet nekom drugom. To je problem koji ja generalno ne mogu da rešim. Drugi problem, pošto preduzetnički biznisi se često iz kredita finansiraju, nekada kad su jako visoke kamatne stope, a do pre par meseci bile su 10-11%, to je stvarno velika kamatna stopa da finansirate robnu maržu gde je 12-13% kamata na robi, a 11-12% na kreditu. To je problem koji je problem, ali nije moj, ne mogu ja da ga rešim. I treći problem koji je možda naš zajednički, tiče se motivacije ljudi, mladih ili starih, koji tek dolaze u biznis kod nas da rade nešto. Ja sam tu primetio ogromnu asimetriju od toga šta neko o sebi misli da zna u odnosu na ono šta on stvarno zna. Pa imate ljude na pitanje, jel znaš engleski, on misli ako gleda neke reelsove na engleskom da on zna engleski, ili ako zna digitalni marketing, a ne zna Google tag, on ne vidi ništa loše u tome. Se razumeš u WordPress, da, jel možda napraviš sajt, ne znam, pa vidiš da ne znaš. Jel znaš da update-uješ WordPress skriptu, ne znam, pa vidiš da ne znaš to, napisao si da znaš. Znači, svi se nahvale, napišu da znaju, a ne znaju. To je prvi problem. Drugi problem je, tiče se de facto radnih navika. Svi hoće da rade kratko i pametno. Znači, preduzetnik je neko ko radi dugo pametno, kratko pametno, ja ne znam šta je to uopšte. To je površno. Pa to je najčešće površno i vodi u porog, ima gomila drawbacksa, gomila. Ali ako dolazite da radite... Kako pronalazite kvalitetan kadar? Jako teško. Znači, najčešće kroz pokušaj i pogreške dajemo im prilike i uglavnom vidim veliki otpor od ljudi kad im se nudi prilika da rade više, da zarade više. Vidim veliki otpor ljudi kad im se nudi prilika da nešto nauče i enormno veliki otpor kad moraju nešto kući da uče za sebe, mimo posla, što je poražavajuće, jer bez te dodate vrednosti u znanju mi ne možemo da se širimo. Mi na poslu radimo. Ja se razvijam kući popodne uveče i to važi za sve nas u biznisu. Amerika se po tom osnovu razvila. Nije se ona razvila zato što je tamo neko radio kratko pametno. Svatate? A mi smo ovde toliko upućeni na Ameriku. Imamo i pretraživač, i Google Ads, i AdSense, i Facebook reklame, i na te... Znači, oni su to napravili na paritetu 12 sati 6 dana. A mi ovde sad svi rade 5 dana, 8 sati i pola vremena ukradu. Mi ne možemo ni da koristimo te resurse na valjan način, jer ovde je prosto taj frekvencija i roba i naplata i novac niža, ljudi jednostavno kao da se manje ulažu.
S tim u vezi dobar broj naših ljudi kad odaju inostranstvo, odmah se uklopi, odmah tamo više radi, trudi se, cima, ovdje iz nekog razloga izgleda se opiru. Zašto je to tako, kako je to, da li su male plate, da li nisu, ja sad ne želim to uopšte da debatujem. Postoje li uslovi za koje bi neko radio za manju platu? Pa jako mali broj ljudi, to bi praktično značilo da li postoji devojka koja bi želela da bude manje lepa. Možete vidjeti. Bi to tako? Da, kao što bi to, što ja želim da budem gluplji, ružniji i manje lep, što bi to iko želeo? To prosto civilizacija, mi kao božanska bića nismo saktani na to. Možete vi da radite kao Bojana za manju platu, jer imate nekog Nemanju ko brine o svemu, pa ti sad biraš da ti je lepo, jer i svakako ti je plata za džepar. Komforno, da. Pa da li o tome ne pričamo? Pričamo o Bojani koji ima troje dece, gde jedno malo, dvoje su tinejdžeri, a ono će da upiše faks, svako 45.000 evra. Pa ti tad treba da dađeš još jedan posao, a ne treba mi manja plata. Odlično, idi na manju platu, nek ti dete bude kuvarica. Ne da kuva, da pere sudove. Znači, to u mojoj glavi znači ja bih želeo manju platu. Ne znam ko bi to želeo. Vrlo često ljudi žele... Rad od kuće možda, znate, te uslove, na to sam... Rad od kuće, kako bi vam rekao, ljubav preko veze, isto tako. Evo, imam... Ili na daljinu. Jeste, pa to je onako kao koncept za knjige zanimljivo, da to valja, ovi u Googlu, u Microsoftu, u Amazonu, ne bi sve ljude vratili na radno mesto posle korone. Znači, rad od kuće je moguć za određene delatnosti, za određene tipove ličnosti i to samo na određeno vreme. U praksi čovek je sklon zloupotrebama i Bojana i Nemanja. Šta to znači? To nije krađa. Da, vi to praktikujete u vašoj firmi? Ne, samo da vam kažem, ne, mi ne praktikujemo. Radi programer od kuće, jer prosto, ali ovi drugi nema potrebe. Ali za sve ljude koji rade od kuće postoji moralni hazard da čovjek uvek manje radi od kuće nego od firme. I onda se postavlja pitanje da li je fair da imaš istu zaradu. Drugo, masa ljudi ne želi da radi od kuće. Znate, ono, u pidžamije, radi noću, deca trče, papagaji, ono. Tu nema koncentracije, nema fokusa. Čim nema koncentracije, ja ne mogu da izvučem. Ja. Vi ne možete maksimum svoje lepote da sredite. Drugo, nemate tu razmenu pozitivne energije, nemate razmenu eksperijensa sa kolegama, nemate ono, ne pratite kolege kako rade, kako se razvijaju. Znate, bogata društva su se razvijela zbog velike interakcije novca, roba, ljudi, ideja, a to je nemoguće uraditi na remote-u. Znači, remote, rad od kuće, moguć za neke delatnosti, u okviru toga za određene tipove ličnosti koji će biti onako prilično pošteni prema sebi i prema poslu i na neko određeno vreme. Mi kao homo ludeus, kao sociološko biće, čovjek nije napravljen da radi kući sam. Ali ove novije generacije su zainteresovane za to? Ne, oni nisu zainteresovani, oni su samo ekstremno lenje. Oni su zainteresovani i to vam je kao... Neko ko upiše master, ergo nije našao posao. Pa nije on zainteresovan za master. On neće da bude, da ga pitaju što nemaš posao, što si lenj, što nisi prihvatio platu od 1000 evra. Onda ga upisao master, samo da reši odgovornost. Znači, ti mladi ne znaju šta će od sebe, od te dosade, ili kao ja hoću da radim od kuće. Super, kad me zapošljavaš, evo. Hoću ja da radim kod tebe u firmi od svoje kuće. A gde će tvoja firma da bude, znaš? Ko će da radi iz firme, ako će svi da radi iz kuće? Kako ljudi ne razumiju? Jel me razumete? Da, to je kao... ja vas razumijem, ali kažem, čitala sam neko istraživanje, baš o našim zaposlenima, gde je nova generacija, ova Z, rekla da pod određenim okolnostima i uslovima bi prihvatili i manju platu ako bi radili od kuće. Jeste, ali to je čovjek koji ima 18-22 godine, nema ženu, nema muža, nema decu, nema bolesti, nema kredite, ne plače mu niko. Pa kaka mlađa? Pa to ona priča, hoćeš da imaš decu ili nećeš. Ako hoćeš, ti moraš da radiš više iz firme, a ne manje od kuće. Neko koga roditelji izdržavaju, pa njemu treba 100-200 evra mesečno. Razumete, onda logično da se njemu vrzmaju misli po glavi, hoću da radim od kuće. Pa da, naravno, nemaš troškove, bato moj. Uzmi kredit kad ti rata bude bila 950 evra, kad ti dete bude plakalo, hoću ono ovo, kad ti devojčice kažu, ćerke, nemam, onda radi za manje. Nećeš raditi. Znači, they are in prison by their own circumstances. To su mladi ljudi, bez muškaraca, bez žena, bez bolesti, ni svojih, ni roditeljskih, znate. Vi znate da tereti često padaju na potomke, to je tako, i nemaju decu, i onda oni optiraju na nivou svoje spoznaje, a on ako hoće da uspe, bilo porodično, bilo finansijski, bilo edukativno, on će da se preseli iz kuće u firmu. Koje su po vašem mišljenju ključne karakteristike uspešnog preduzetnika, lidera? Da, uspešni ljudi, u principu oni snime celi skup, ko šta kako radi i hoće da pobede na svakoj toj branši da bi se istisnuli. Znači, prvo imaju dobre životne navike. Šta jedu,
kako spavaju i rekreaciju praktikuju. To je jako bitno zato što kiseonik brže prolazi kroz telo, odmoran si, padaju ti bolje ideje, bolje misliš. To je jedna stvar. Druga stvar, rade nominalno više od drugih, a pretpostavka je da sve vreme rade pametno. U mom svetu, ja sam okružen ljudima koji su svi ekstremno inteligentni, ekstremno obrazovani i ekstremno vredni. A najbolji je onaj ko najviše radi. Znači, kod mene u mom svetu ne postoji niko ko je glup, a radi dugo. Svi rade pametno na nivou IQ od 150, ali trku dobije onaj ko najduže radi. Znači, oni su iz te kategorije, oni to znaju. Treća stvar, to su ljudi koji deo sredstava uštede da bi mogli da ih ulože, da bi mogli u treću. Znači, prva iteracija je da uštediš, drugo je da uložiš, treća je posle 5, 12, 17 godina da bi imao taj povrat. Znači, te tri stvari, ljudi, i četvrta stvar, naravno, kriva znanja, bilo iz iskustva, bilo od ex-katedra, knjige, edukacije, seminari, konferencije, poznanstva, kontakti, gde ti u razmeni, ja na primjer imam gomilu nekih ideja, ali ja volim da budem judging, da kažete, e, nije to tako, evo, ovo će biti izdola. Kako donosite odluku? Za šta? Za novu ideju. Pa, kao šta da radim, gde da idem? Da. Pa vidite, mi, ja konkretno dok šetam, dok se bavim sportom... Konsultujete se verovatno sa vašim timom. Pa, ređe. Iako je većina za neki predlog, da li to prihvatate ili ne? Ne, preduzetnici uglavnom imaju nekoliko ideja, bacaju ih sve na tržište i ove što uspeju igraju double death, ove što ne uspeju njima se ne bave. A njihov tim im uglavnom im služi da ih podrži onim idejama koje su uspele. Znate, znači, vi kad ste preduzetnik, vi ste taj koji generiše ideje. Glupo bi bilo da vi koji imate temperaturu 40 stepeni vode, da date neku vodu 25, pa kao da izvučemo problem. Prosto matematički je nelogično da se tako dešava. Znači... Dobro, ali mislila sam na onu procenu, znate, imate vi neku ideju, predložili ste vašem timu. A, da. Svako je nešto, ako je većina, ako mogu tako da kažem, dala isti predlog, da li ćete ga prihvatiti ili ne? To znači možda da je konkurencija već došla do te ideje. Da, znači, ali vidite, imam ideju, prvo morate shvatiti jednu stvar, svako ima ideju, ali ne vredi svačija ideja isto. Ali ako sam već ja neko ko je preduzetnik, mala šansa da neka druga ideja, bar u mom kolektivu, tehnički ima veći ponder. Ne zato što se ja pitam, već prosto matematički je to tako izračunato. A sad ako sam ja nesiguran nešto, onda naravno da se mi konsultujemo, pa voleo bi da čujem ljude šta misle, kako oni to rade, ali znate, nezahvalno je nekoga pitati ko ne ulaže šta misli, on nema kožu u igri. Mislio sam na vaš tim, na vaš tim. Da, konsultujemo se, da li je to budžet za reklamu, da li je to uvoz neke robe, da li je to cena za neki posao, za neki tender, da li je to otvaranje, ne znam, tržišta Hrvatske, pa hoćemo onako ili ovako, pričamo. Ali sama izvorna ideja najčešće dolazi od tog preduzetnika. U svim kompanijama je to tako. Neobično koliko su, čim što ove velike kompanije su kupile stotine drugih kompanija, na primjer Facebook i Google, pa oni, imaju, su sinergije. Pa oni imaju stotinu tih preduzetnika tako koji su bili male firme. Jel shvatate? Da. Znate, ali isto ljudi moraju da sad imam ideju, ali svako ima ideju. Imam pare, ali para ima svuda, ali čekaj, a čega nema? Pa nema da se sprovede ideja. Se realizuje. A da se realizuje red, rad, disciplina, krv, suze i znoj, puta mnogo, puta vreme, puta ljudi, puta. Evo još jedna zabluda, kažu, evo, ti hoćeš da imaš biznis. I kažem, što nemaš, kažeš, pa znaš, nemam pare. E, ali lakše je da nađeš pare nego da voziš biznis, da vodiš biznis. Ne znam da znate, Bojana. Vi, pare su samo jedne od stavki koje vam trebaju za biznis. A ti ne možeš ni pare da nađeš. Pa ti ako ne možeš da mobilišeš 20, 30, 50 hiljada evra za pokretanje biznisa. Pa o tome nećemo ni da. Samo malo, hoćemo, jako je bitno. Mi već znamo da ti nisi za biznis. Jer voditi biznis znači i zakonska regulativa, i konkurencija, i nalazak para, i marketing, i self-management, i motivacija, i rad kad se plače. To je mnogo teže nego samo naći pare. Naravno. Znači, vi ako ne znate pare, vi nemate menadžerske, kako ćeš ti tim da vodiš u prodaju ako ne možeš pare da mobilišeš za pokretanje biznisa? Znate? To je zamka, gde, oksimoronska zamka, gde ljudi misle, ne znam da sabiram, ali znam da množim. A kad se saberemo, onda se oduzmemo. Ne, kad se sabereš, onda vidiš na čemu si. Pa možeš 2, 4, 6, 8 i tako dalje. Ima rešenja. Znate na čemu ste. A ljudi masovno misle, kao ne znam da sabiram, to je kao nemam pare, ali znam da množim. Evo, množenje je teže od sabiranja. Kako ne, evo, 2,5 puta 6,12, koliko je? Sad je izuzetno popularan digitalni marketing i digitalne platforme izuzetno pomažu u razvoju biznisa. Kako da ovladamo tim? Genijalno. Bog nas je pogledao, pa imamo potpuno besplatno na telefonu TikTok, YouTube, Facebook, Instagram. Znači, sa te četiri mreže koje su
completely besplatno za početak da dignete profile, dolazite s njima do 85% ljudi koji su na digitalnom metru. Besplatno kažem, jer bukvalno je besplatno i snimanje vaših reelsova i pravljanje velikog konteksta, da kažem long form i short form. Long form je podcast, short je ovo 15-20 sekundi. Tu je prilika da svako, neovisno koliko para ima, može da izvuče maksimum svoje kreativnosti. Vi praktično sa svakim telefonom možete da se snimate, da vidite šta ide. Algoritmi su toliko liberalni da praktično ne prepoznaju kvalitetan, skup ili jeftin video. Ima agencija koje to proizvode za 50 evra, ali možete sami besplatno da radite i to što ste platili skuplje ne znači da će imati veći domet. Kroz taj video možete da se predstavite, sad ne znam šta je vaš biznis model, šega, šala, ulaganje, prodaja proizvoda, reklamiranje, brendiranje, zelena agenda, ESG standardi, promocija dolara, promocija, sve može, koristite te platforme i vidite kako se ponaša vaša grupa. Znači, mi živimo u jednom svetu koji nikad nije bio sa ovoliko prilika. Ja sad samo za Srbiju govorim, ali i samo jezik da promenite. Na engleski vam je cela praktično planeta ili dobar deo zapadnog sveta pod rukama, pod nogama, da ljudi čuju za taj vaš proizvod. E sad, drugo je pitanje ako oni kažu, e, neće kupimo ovu vodu, neće kupimo ovu šolju. To znači nije do marketinga, to je do tebe. Ili je skupo, ili je ružno, ili je glupo. Ali nemoj da kažeš, ne znaju za mene. Kako kad svi znaju. Pa pogledajte koliko vi privatno imate pregleda na nekim objavama, slikama. Dobro, moj profil je veliki, pa je to ekstremno, ali svi imaju po nekoliko hiljada. Znači, nekoliko hiljada ljudi je videlo tvoj proizvod, a nije ga kupilo. Pa nije do marketinga, znači nešto ne valja, ili ne valja proizvod, ili mu je skupa cena, ili ukus vode ne valja, ili šta bilo. Znači, digitalni marketing je praktično nam je omogućio, ako ste dobri, kvalitetni, dobar racio cena, zanimljivi, sad je, da li ste edutainment, education, edukom, nije bitno sad šta radite na mrežama, ali za jako malo vremena možete da saznate gde ste i koliko ljudi vas voli, prati, konvertuje. Plus to možete da imate plaćene reklame. Da li su to plaćene reči na Google, da li je to AdSense baneri na novinama, novostima, Blicu, Kuriru, da li je to ovaj generički gurane reklame videa ili click to link imate sada, pa imate za komunikaciju, imate za brendovanje. Znači, za male pare, par stotina, par hiljada evra, vi vrlo brzo možete da saznate da li to što vi želite da pružite ljudima može da izvuče lovu iz ljudi. Takođe bi trebali da razumete da u početku generišete publiku, a posle pravite pare od publike i morate da shvatite da niste jedini u tom biznisu i drugi se trkaju za tu istu publiku. Znači, pre 10, 15, 20 godina ljudi su mogli da sanjaju o ovolikim mogućnostima tog digitalnog marketinga. Jeste vi samostalno ste sve to izučili ili imate agenciju ili čoveka koji se time bavi? Imam nekoliko ljudi koji to radi, nekoliko agencija, ali ja sam u medijima, u e-komercu, a to znači u digitalnom marketingu već 15 godina. Znači ja izučavam te customer acquisition cost, return on asset, on investment, click through ratio, share reach. Znači prilično sam uključen u to od početka i idem i na konferencije, pohađam, prosto te, nisu to... Edukujete se. Edukujem se i ja edukujem ljude o tome, sad ko hoće, ko neće, ne mora, učim dosta do ovih američkih agencija, imaju i knjiga, sad mogu da se skinu, tako da je to jedna branša koja se razvija i za male pare, uz vaš trud, znači, ne možete preko veze da budete stručnjak u digitalnom marketingu, ne može nikakav tata, deda, baba da vas tu dovede, ti moraš da znaš kako da znaš šta je dobra reklama, šta je dobar share, reach, šta je dobar target, marketing, remarketing, dinamički remarketing, eto to ljudi masovno iz marketinga pa to ne znaju koje su prednosti, da li je dobro ako ti je 2 evra dovođenje kupca ili 6 evra, da li je tu sad bitno koliki je porez, s kojom karticom plaćaš, znači to sve moraš da preživiš, ja sam to sve sam izučio i dalje se updateujem. Sad je novotarija, došao je ovaj TikTok, sad od skora će i te reklame biti masovno, moguće će da se plaćaju. Za sada TikTok gura iznad prosečno besplatno sadržaje. Vi okačite nešto, on ima 100.000, to je iznad prosečno. Čim uđe u plaćene oglase, oni će dati prednost ljudima koji plaćaju, a kazniće sve ove organsko-generičke. Oni još uvek ovde u Srbiji sakupljaju podatke o kako se mi ponašamo, šerujemo, kačimo. I ja sad učim to dok ide. Takođe, što se tiče tih digitalnih medija, ljudi kao to, vidi, to je svet u kome mi živimo. E, ni ja ga ne volim. Pa bolje da, kao što Amerika kontroliše digitalnu imovinu, ona je moralno neutralna, da li je to dobro ili loše. Moralno neutralna. Ja sam prema mrežama moralno neutralna. Ali to je svet u kome živimo i ako mogu da ga iskoristim za zaradu, za rast biznisa, za podelu neke misije, vizije, planova, tim pre bolje, ni vama ne brane. Nemanja, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama, Bojana. A vama hvala što nas gledate, pratite nas na društvenim mrežama, šerujte, lajkujte i naravno ne zaboravite da čitate Večernje novosti.
Thank you.